B4 Dynamics je alat za napredno poslovno izveštavanje namenjen korisnicima ERP rešenja Microsoft Dynamics Nav. Zahvaljujući kvalitetu, efikasnosti i jednostavnosti upotrebe, kao i standardizaciji, širokoj partnerskoj mreži, ali i veoma povoljnoj ceni, dostupan je gotovo svim Nav korisnicima širom sveta, više od 75.000 preduzeća. Jednostavno i brzo se instalira i koristi, brzo i lako se usvaja i postaje nezamenljiv alat za kvalitetnu, brzu i efikasnu analizu poslovanja, odnosno postaje nezamenljiv izvor podataka i informacija za pravovremeno donošenje pravih poslovnih odluka. B4 Dynamics je proizvod MPS grupe i kao takav je proizvod našeg znanja i iskustva na više stotina projekata implementacije Microsoft Dynamics Nav i u zemlji i u inostranstvu. Odnosno, rezultat je našeg dobrog poznavanja zahteva za naprednim poslovnim izveštavanjem, kao i nekih ključnih prednosti, ali i mana koje ERP sistemi u tom pogledu mogu imati. Proizvod je prošao jako zahtevna testiranja sa strane Microsofta i kao takav je preporučen, odnosno odobren za upotrebu od strane klijenata. Ono što je MPS još učinio da bi se rešenje više rasprostranilo jeste to da je na sajtu omogućio bilo kome, bilo gde iz sveta da se registruje i da preuzme besplatnu demo instalaciju i da praktično svoje podatke pogleda kroz naše rešenje. Business Intelligence rešenjima, koja praktično predstavljaju kvalitetan alat za poslovno izveštavanje, omogućava se da podaci iz tog transakcionog sistema budu preneti u odgovarajuće strukture podataka koje omogućavaju mnogo lakše i brže izveštavanje, praktično i izradu izveštaja koji mnogo brže mogu biti i kreirani, a onda su potom sve vreme dostupni za bilo kakvu analitiku. B-Dynamics kao prezentacioni alat najčešće koristi Microsoft Excel, ali u tu svrhu mogu poslužiti i drugi programi kao što su ProClarity, Panorama i Cognos. Sam prezentacioni sloj, dakle alat kojim će se podaci analizirati ili alat u kome će se kreirati izveštaj može biti i najčešće jeste Excel. Pri tome to mogu biti i neki drugi, manje ili više napredni alati, Panorama, Cognos, ProClarity, znači zavisno od želja i praktično mogućnosti samog korisnika. B4 Dynamics je praktično namenjen svim zaposlenima u preduzeću. Međutim, zaista se može zaključiti i da je pre svega najveću ulogu, odnosno najupotrebljiviji je za, da kažem, menadžment, odnosno upravljačku strukturu, koja ima mogućnost da na jedan kvalitetan način vrši analizu poslovanja. Svi zainteresovani korisnici mogu da skinu besplatan demo sa web stranice www.b4dynamics.com, implementiraju ga i sami se uvere u lakoću rada sa njim.